što je neko na protestu. Ja sam pričala samo o ličnom integritetu. Ono što je meni neverovatno je da je neko funkcioner u vladi Republike Srbije, dakle ne državni službenik, neko postavljeno lice. Dakle, ta osoba je očigledno misli da je vlada Republike Srbije dovoljno dobra i da dovoljno dobro radi, da pristaje da je od strane te vlade Republike Srbije postavljena neka funkcija. Ali onda sa druge strane, takođe misli da ta vlada Republike Srbije ne radi dobro i da širi valjda nasilje u Republici Srbiji, netoleranciju i da društvo koje pravimo nije dovoljno dobro. Ja ne razumem kako te osobe pomire te dve stvari u sebi. Dakle, meni tu nije jasan lični integritet. Svakako je dobrodošao na svim protestima. Nikakav problem. Samo mi nije jasno kako pristajete da budete funkcioner ostavljen od strane vlade Republike Srbije. Ostavljen u lice. Dakle, ne državni službenik koji mi dođemo, prođemo, oni ostaju to. Nego funkcioner koji je postavljen od strane vlade Republike Srbije, a mislite da ta vlada ne radi dovoljno dobro i učestvujete na protestima. A šta vam to govori? Da li je to možda implikacija onoga što ćemo čuti u četvrtak? Ne, govori me o nedostatku ličnog integriteta tih ljudi. Zašto se ona ne može reći o imenu i prezimenu, nego ovako uopšteno već treći? Pa nema potrebe zaista da imenujem te ljude. Ne vidim zašto bi imalo, kada bi ih imenovala, rekli bi mi da targetiram te ljude imenom i prezimenom. Dakle, nema potrebe. Ja samo da vam kažem, da sam ja na tim protestima, bilo u toj vladi. Ja sam predsednik vlade, ali oni su takođe funkcioneri. Ja sam potpisala njihovo imenovanje i to su funkcioneri već neko vrijeme, postavio ih i Aleksandar Vučić kao predsjednik vlade. I u tom smislu mi je Aleksandar Vučić dovoljno dobar. Kada potpiše njihovo... Ako se bore protiv nasilja, izvinite, hoću sačekat ću. Odmah sad dobijaju otkaze, ali to važi i za nuklearni institut. Mogu samo da završim, pa onda mislim bez veze da bi prekidam. Dakle, Aleksandar Vučić im je dobar kada potpiše njihovo postavljenje kao funkcioner. Ali nije dobar zato što kako radi za Srbiju. Je to zaista krajnje licemerno. I tu mi je upitan njihov lični integritet. A ovi svi ostali ljudi, normalno, ovo je slobodna zemlja, imaju pravo da drugačije razmišljaju. Zato što se tiče svega ostalog, nisam siguran da znam o čemu pričate, ali evo, dajte mi informacije pa ću proveriti. Taj ko je ostao bez posla, pitajte njih, ne znam, pitajte one koji su... Nuklearni institut, otkaz zbog prisustva na protestima protiv nasilja. Ja sam sigurna da to nije isto. Ja sam sigurna da to nije isto. Sigurna sam da niko nije dobio otkaz zbog prisustvovanja protestu. Mislim da imate pogrešnu informaciju, proverite. Kako ćete zaštititi glumce? Pošto se zalažete za kulturu, kako ćete zaštititi glumce s obzirom na to da ih nazivaju i šljamom i ološem i da se glumci u pozorištima bune i da ne šetaju samo na protestu, već da je to jedna veća pobuna? Nefer je to što radite, zato što se o tom pitanju već oglasio predsednik Aleksandar Vučić. Ja pitam vas kao premijerku, znači ne zanima me to što je predsednik rekao. Dobro, tako da potpuno je jasno da smo mi rekli da ne treba neko tako da se obraća glumcima. Dakle, apsolutno ne. Ali to su članovi vaše stranke. Dobro je, i rekli smo da su pogrešili. Ali redu je, ljudi smo pogrešili. Kako da vam kažem, istovremeno mi nije jasno kako je moguće da glumci, neke glumce smeju narod koji misli drugačije od njih da nazivaju ovcama i govedima, a drugi glumci ne reaguju na to. Koji su to glumci radili? Sigurno sam da vi znate. Ja pitam vas. Neću da imenujem. Zašto ćete me imenovati? Zato što ćete me optužiti da targetiram nekog, kao što obično radim. Cilj je zaštita nacionalnih interesa. A da je neko želao nešto da otuđi, mogao je već da otuđi proteklih 10 godina. A oni koji nam spočitavaju da želimo nešto da prodamo su oni koji su sve prodali. Od vodnih izvora, sve resurse, sve vodne resurse su prodali strancima dok su bili tih 12 godina na vlasti, preko NIS-a, dakle čitave naše naftne i gasne industrije za čitavih 400 miliona evra. Vi kada pogledate u poslednjih dve godine, Srbija je napredovala tako da smo mi imali domaće start-up kompanije koje su se prodavale za više od 400 miliona evra. A one su uspjeli NIS
čitavu naftnu industriju i gasnu industriju Srbije da prodaju za 400 miliona evra. Dakle, manje od jedne start-up kompanije. A da li će javnost biti dakle, upućena u poslovanje tih preduzeća, da postanu vlade i deo? I to su ljudi koji nam spočitavaju da mi želimo nešto da prodamo. A što? Nismo mogli u poslednjih 10 godina. Pa možete u zakonu privatizacije, možete prodati javno preduzeće, pa ga niko nije prodavao. Da li će javnost na ovaj način dalje moći da bude upućena na poslovanje tih preduzeća kad postanu deo? Ne samo to, nego mnogo bolje, mnogo transparentnije. Moći će tačno da vidi koji su godišnji KPI-evi, indikatori uspeha, rezultati koje želimo da postignu ta javna preduzeća i da vidimo na kraju da li su na to oni odgovorili, da li su ispunili svoju ulogu prema ovom društvu, prema svim građanima, prema ovoj državi ili nisu. I ako nisu, da ih onda smenjujemo. Takođe, da je pod obavezno da birate ne samo direktora toga na konkursu, nego i skupštine i nadzorne odbore po nekim minimalnim uslovima. Dakle, radi se o profesionalizaciji kako bi bolje upravljali u nacionalnom interesu naše zemlje i svih njenih građana. Dakle, ništa o čemu što ste čuli, ništa ne stoji. I sve je zaista lako da se opovrgne. Još jednom da ponovim. Da ste želeli da prodate javno preduzeće, mogli ste i sada po zakonu o privatizaciji proveriti. Da neko želi da proda nacionalni park ili javno dobro, javnu imovinu, prirodno bogatstvo, ne može. Ne može zakonom u javnoj svojini, to ne može da se uradi. I treće, čekajte ljudi, 20 godina, 30 godina pričamo o profesionalizaciji kako bolje da upravljamo našim javnim preduzećima. I sad kad treba da ih profesionalizujemo, hoće da prodaju. A ko viče hoće da prodaju? Oni koji su sve prodali dok su bili na vlasti. Hajte ljudi, nemojte, molim vas, time da se bavimo, to su ozbiljne stvari, dakle, lako proverljive, pogledajte i na kraju krajeva šta ko hoće da provuče kroz mala vrata kad mora da ide u Narodnu skupštinu. Pa valjda postoji debata u Narodnoj skupštini. Pritom je to i u strategiji i u planu sa MMF-om, rađeno je sa IBRD-om i bila javna rasprava.